Da, nikad nije kasno, dokazuje i Marija Đaković, koja je u svojoj 60. godini uspešan fotomodel. Kako se snalazi pred objektivima i reflektorima, koje snimanje će posebno pamtiti i šta je taj poziv doneo, to pitamo Mariju lično, ona je moja gošća. Hvala vam što ste ovde. Hvala vama na pozivu. Jako lepo izgledate. Hvala takođe. Vi ste 60... 60 godina imam, da. 23. marta. Da. Svaka čast. I htjela sam prvo da vas pitam, kako ste uopšte došli, koliko se bavite modelingom? Pa trenutno nekde 2,5 godine, ali to je neka priča koja traje od mog tinejdžerskog doba, gde je mene neka modna industrija prepoznala, ali moj otac nije to prepoznao. Aha, bio je strog. Pa da. Dobro. Kao i svaki balkanski otac. I ja sam se, naravno, uputila nekim drugim putem, završila fakultet, izrodila decu. I onda dođe moment kad vi hoćete da promenite nešto u svom životu. Vidite kako sve dođe na svoje. Sve dođe na svoje, samo morate da želite. Možda nije bilo tada, ali evo. Pa eto, znate, bude prilika. Dao Bog Facebook, pa onda malo nešto kao tamo se igrate. Vi ste tamo to nešto scrollovali, čačkali i... Kad ono, agencija Select ima casting. Dobro. Inače, za one koji to žele da znaju, casting je baš sada u toku. Jeste. Tako da, pozivam sve moje vršnjake i vršnjakinje da se prijave. Da se prijave, ali pre toga da čujemo vašu priču iz vašeg primera. Pa evo, kako da vam kažem, znači počelo je sasvim slučajno. Ja sam poslala porukicu, onako misleći da li će biti nešto, i bude zaista. Jer, pazite, ljudi u Selectu su fantastični. Vi imate njih četvoro, Nebojšu, Natašu, Marijanu i Anu, koji su predivni ljudi. To su moji istomišljenici, znači učili smo jednu priču koja je fantastična za mene. Pomenuli ste novac, pa da, može da se zaradi, ali verujte svima nama koji tamo učestvujemo nekim godinama, novac je najmanji. To vam je zadovoljstvo. To je zadovoljstvo, da. To je zadovoljstvo druženja. To je jedna porodica, ali stvarno porodica, gde svako može da kaže šta misli, da da neku sugestiju kako će neko snimanje da ide, kako će neka stvar da se odvija. Jer nije samo modna pista tu u pitanju, mnogo drugih stvari. A tu je i druženje. Prevashodno druženje. Mimo tog finansijskog koje takođe dođe i znači što da ne. Apsolutno. Pazite, da vam kažem, novac je svakome bitan. Ali je to u drugom planu u odnosu na ovu priču koju mi imamo tamo. A koliko uopšte, kakvo je ovo tržište za starije modele, da kažem? Vi ste i sami rekli da vas kao ženu nervira sada što... se sve svodi na to neke mlade, mršave manekenke koje tu sad probaju neku garderobu koju na kraju krajeva vi treba da nosite, ali tako? Da, ali apsolutno se slažem s vama. Pazite, moja generacija žena i muškaraca je platežno sposobna. Da. Znate šta? Ja želim da mi neko prezentuje robu u koju ću ja da uložim, jer ja smatram da je izgled investicija. Razumete, vi svojim izgledom saopštavate nešto ljudima sa kojima su u kontaktu. Apsolutno. I ja investiram u to. Ali ja ne mogu sebe da vidim kada prolazi jedna mlada žena. Mislim, super je to. Mlada, mršava žena prođe, to nisam ja. Znači ja hoću osobu koja može da mi prezentuje robu koju ja želim da kupim na adekvatan način, razumete? Neću da farbam kosu, ja volim svoju kosu. Zbog korone sam morala da ošišam, nisam lekar, ali sve jedno, znači neću ništa veštački, ja hoću da budem ja, neću da budem mršava, ja hoću da izgledam onako kako ja hoću. Ishodno tome želim osobu koja može da mi prezentuje to i da ja kažem da, to je nešto što ću ja da investiram. I sada ste vi za mnoge žene baš to? Pa trudim se, da. Šta, koliko imate posla? Koliko uopšte tržište je prepoznalo da je zapravo to o čemu vi pričate potrebno? Koliko imate ponuda? Da li je to sve još u povoju? Sve je u povoju. Sve je u povoju. Ukoliko se pojave neke zrelije žene, to su uglavnom javne ličnosti, a nije to još... Doduše, sad govorimo i o ovoj specifičnom periodu zbog epidemije korone, gde je sve to sada za malo i zamrlo, ali generalno još uvek je to u povoju i mogu bi više trebalo takvih osoba da se pojavljaju na pisti. Da, i ja sam se pravo da vam kažem, sasvim slučajno sam saznala da postoji taj casting. Upoznala sam jednu gospođu koja se isto time bavi, prosto mi je bilo važno da negde gledateljkama i predstavim
Šta, da im dam ideju, zašto da ne? Tako je. A šta ste do sada radili? Koje snimanje, koliko ste snimanje imali? Koje su to bile kampanje ili reklame? Šta se radi? Pa rade se sve kampanje. Znači sve, imate i pistu, koja sad trenutno nije tako. Za mnoga događanja da je potrebno da se pojave određena lica, angažuju vas. Za reklame takođe. Gde imate, pa na kraju pogledajte reklame, vidjet ćete da se insistira na osobama različitog uzrasta, naročito kad su porodične priče u pitanju. Evo zadnje, recimo, koje sam ja radila je bila za Tuborg. Za Tuborg? Da, da, da. Pivo? Za Tuborg pivo, da. I koja je vaša bila uloga? A moja uloga je bila da ja spremam neku gibanicu. Nisam mogla od kuhinje da pomognem ni u tom momentu, ali dobro, sve je to šarmantno, znate, vi radite... Dobro, ide pivo s gibanicu. Ide, ide. Ali svi radite sa nekim divnim ljudima, ponavljam, to je jedan proces stvaranja gde svako želi da čuje vaše mišljenje i onda na kraju imate jedan lep proizvod koji svima odgovara. A kažete mi, je li ima muškaraca? Slabije, koliko ja znam. Sad Select pokušava i to da ima ih, naravno da ih ima. Ne znam, možda imaju malo manje poverenje u sebe. I samopouzdanja. A koliko ima vas žena? Pa ne znam tačno broj da vam kažem. Ne znam broj. Ne znate tačno. Ne znam broj tačno, ali ima dosta. A šta vam kaže okolina? Da ne ulazimo sad, nismo pričali o tome kolika vam je familija i tako dalje, ali šta vaše prijateljice i okolina, najbliža rodina? Pa ponosni su na mene, znate. E se iznenade kada kažete da... Ne, znajući mene ne. Ali ko prvi put čuje? Pa da, malo se iznenade, malo se možda iznenade. U stvari, iznenade su u smislu da to uopšte postoji, jer ne znaju. Nisu obavešteni, eto to. Dobro, a znate što mi još sad sve vreme kopka, ne znam, možete dalje pristavno to da vas pitam, pa vi ako hoćete recite, ako nećete ne morate, koliko može da se zaradi novca? Mislim, znamo da nije u novcu, da je vama pre svega to i zadovoljstvo, da se osjećate lepo i to je neka neostvarena želja i to je ono što ne može novcem da se izmiri, ali je važan i taj deo što ne bi zaradili neki dodatan novac. Od do možete da mi kažete kako se kreće? Pa recimo, računajte da možete, ja sad, ajde, negde čak i možda 100 evra. Pa to je dobro. Po kampanji. Ali opet kažem, ne možete to zadovoljstvo koje imate... ja se ograničavam na sebe, nije plativo. Novac je nešto što dođe uz put. Šta biste vi poručili gospođama sad koje nas gleže? Ja, molim vas, opustite se, ostavite unučiće kod kuće, dođite da se družimo. Pa lepu poruku. Pa to posle tog nekog fotkanja, je li tako, fotografisanja ili snimanja reklame, pa negde se ode i na piće. I ode se i na piće, da, ili pošto sad pijemo tu gde smo. Dobro. Ali, kažem vam, ovo društvo naše, ponavljam, Nebojša, Nataša, Ana i Marijana se potrude da to sve bude tu. I onda mi napravimo neku atmosferu u backstage-u, pa onda... bude nam jako lepo. Da, a kako reaguju koleginice, ove mlađe manekinke, koje su takođe u Selectu, kakav je tu odnos? Pa, poštuju nas jako, znate, i žele da čuju šta mi znamo, šta mi imamo da kažemo. U smislu neke zrelosti životne. I slušaju nas i da ih uputimo i da ih možda namestimo malo drugačije nego što su tog momenta kako izgledaju, kako će da hodaju i tako dalje. Jeste to sve, sada govorimo zbog žena koje bi se prijavile, to sve učite ili koliko se uopšte pridaje tome? Znači li vas puste da budete žene, a ne robotima nekih? Pustite, ali pazite, vi imate već neku zrelost, vi imate već nešto u sebi, neku karizmu, pretpostavljam. Samo želite da je pokažete i nekom drugom svetu okolo. I puste vas da budete to što jeste. Imate, naravno, možda neke sugestije kako bi to moglo da izgleda, ali vas puste da budete to što jeste. To jeste point. A šta vam je još negde, kada ste mi rekli to je ono što ste želeli u mladosti, ali vas je put odneo na... u drugom pravcu, otac je malo u tom i učestvovao, je li tako? Da ne ulazimo u to, ali je li ostala još neka neostvarena želja i koliko sada imate vremena da se posvetite sebi u tom smislu ispunjavanju svega onoga što niste do sada mogli? Pošto čovek koji se tako je stariji,
nije više u mladosti. Ima mnogo starijih kod nas koji misle da eto, sad je to kraj, sad ja sedim i čekam da prođe, posvetim se što vi kažete unucima, ja sam nebitan, misle da li upravo drugu poruku, ostavite unučiće malo pa dođite da uživamo. Kako se izbori čovjek sa tim? Tu je volja jaka. Kako da vam kažem, morate da imate svoju volju, svoj stav prema životu. To je prva stvar. A drugo, morate da tragate za sobom, jer život vam je put. Vi putujete i uz put nailazite na nešto što vam je interesantno. Vi ne možete sad da znate za 2 godine šta će vam biti interesantno. Kažem vam, ovo se meni otvorilo sada, imam ja još neke svoje puteve, to sad sam recimo postala, dobila sam licencu medijatora rešavanja sporova mirnim putem i to me privlači. A vi ste lekar? Lekar sam po profesiji, da. I vi ste baš sa sve strane. Ispunjavate sve želje. Znate šta, ustanete u 7 ujutru i legnete kad legnete, ali legnete ispunjeni. Jer tokom dana vi birate šta će da vam se desi. Imate svoj posao, ali to se ne završava, mislim. Živite punim plućima, to je jedino što mogu da vam kažem. Šta ćete da radite u penziji dubokoj? Pa ne znam. Delujete mi kao žena koja već ima ispunjeno vreme. Imam neke planove, ali doći će vreme za to. Nećemo sad, vidjet ćemo šta će da bude. Dobro, ali neverovatno kako život namesti. Često tako budemo očajni zbog nekih stvari koje se nisu desile kako smo mi planirali, želeli i hteli, i onda ti život namesti kad se najmanje nadaš da ti se ta želja i ispuni. Pa morate da verujete to, razumete? A drugo, pazite, kad donosite odluke u životu, ja sam sigurna da je svako od nas doneo odluke najbolje moguće. Znači, mislio je da nešto što radi tog momenta, da je to najbolje moguće. I nema posle žaljenja. Znate, postoji pesma o tome. Ne želim ni za čim. To je jedan deo vašeg života, to ste iza i idete napred. Dobro. Hajde sada da ispričali smo ženama koje nas gledaju šta bi, eto, dali smo im priliku, mogućnost, šta bi mogle da rade u toku svog slobodnog vremena, kako da ispune svoje slobodno vreme, kako se prijavljuju. Dakle, modna agencija Select organizuje, u toku je casting za starije modele. Kako se kaže pravilo? Vas sad, jel sam ja dobro rekla, stariji modeli? Ili kako? Pa ne znam da postoje neki, ajde recimo stariji. Ali vam ne smeta što sam to rekla, ali tako, stari model, dobro. Dakle, kako se prijavljuju? Odu na sajt, zovu telefonom? Mogu da zovu telefonom, mogu lično da odu, Makedonska 24. Tamo ćete uvek naći nekoga koji je izuzetno ljubazan, koji će vas prihvatiti. Tako da nikakav problem nije. Možete telefonom, naći ćete na sajtu, evo na Facebooku. Dobro, na Facebooku, kao i da. Tako da, kažem, čak i lično, ako odete, svako će vas prihvatiti. Dobro i srećno, što da kažemo. Da, baš tako, hvala. Dobro, mnogo vam hvala što ste odvojili vaše vreme, pošto vidim da ste zauzeti. Imate puno obaveza da dođete i kod nas u jutarnji program i da podelite vašu priču sa našim, pre svega, gledateljkama, što da ne i muškarcima, pošto, evo, fale muškarci, jel tako? Ovi stariji modeli. Da.